Evo ga, nova partija, novi dan. Da vidim malo Laketić. Laketića znam ako je to taj Laketić Gojko. On je inače iz Srbije, ali evo vidim da pod Italijom igra. Ajde, da malo vidim. Mislim da je on neki intermajstor. Ne znam, ne sjećam se. To, dobro, to. Misli. D6, dobro. Ovo je inače neka klasika da je bili čisto bolji. Ovako, on će gurnuti ovo, ja ću ovo. Tako je. Ovdje sad koristim ovu točku. Dobro. To. Sad sam malo zaboravio ubaciti. Ne koncentriram se, pričam šuplju priču. Ništa, sad moram ovako igrati. Sad moram igrati drukčiji šah, nisam htio ovako igrati. Dobro, i sad moram... Kako mi je teško u boju, moram si promijeniti boju ploče. Ovo mi je totalno neprirodna. Idem na C4, hajde šah. Ili ovog ćemo pipa. Totalno mi je neprirodna malo boja ekrana. Ajde idemo tako. Da vidimo. Sam nešto iz kadra. Konj F5. Dobro, sam. To. Uzet će to pa 4. Tako je. Da li da igram sad na tempo? Uzmem i na H6. Igrat će H6. Ja rohada. Majde igram na inicijativu. Ajde ovako. On će H6 ili dama B6, ima izbor, ipak. Dobro, rohada. Dobro. Ne znam koje su opće boje, koje su moguće boje ovdje. Za scenu. Ali si moram promijeniti, to mi je nekako... Nije mi ugodno. Zašto remi, čovječe? Pa nećemo remi, nismo tu za remi. To smo već naučili da nećemo remi. Ok, to taj Laketić sa nema pojma. Ima li neki info? Da, ne smijem ništa dirat. Ništa ne smijem dirat, da slučajno nešto ne bi zeznuo. Jer ne znam još na platformi, nisam se navikao da imamo to. Hoće uzeti ovog na H4. I onda ćemo igrati konj F3. Hajde C3. Tako je, konj F3. A, igrat će mi tu dama H4, dama F6. Onda konj E4. A onda on tamo. Ne, konj H5 mu jedan. Ne znam, a dama F4, ne. Šta će sad? Dama F4 ipak. Ipak. Da. Hajde jedan. Zašto sam jeo to? Sad mi igra konje 4. Sad moram ovako. Ovo nisam htio. Nisam htio. Šta sam trebao? Trebao sam ješt na HP. Ne, nisam siguran šta sam trebao.
Dobro, a imam i konj F3, to je moj ideja. Šta sad na konj G5 hoće? Igraće LF5. Neće. LG4. Šta je ovo, ja nemam upot za pogoditi. Na F6 imam konj šah. Čekaj malo, stani ovo. Šta mi je sad najbolje? Top C7. Moram malo i ovu scenu možda popraviti, nekako je kamera možda prevelika. Šta sad to što daje ovoga? Ajde, uzit ću. Šta ne vidim. To. Šta opet neki remi, stalno remi. Otkud sad remi tu? Koliko imam vremena uopće, ne znam koliko imam vremena. Nema remi. Nema remu A. Možda sam trebao. Čekaj da vidimo šta se sad tu događa. To treba sam remizirat, naravno. Naravno da sam treba remizirat. Ajde, uzmem. A šta može dva puta nuditi remi? Ja sam mislio da po pravilima ne smiješ, samo jednom smiješ nuditi remi. Izgleda da se šah promijenio. Da. Šta sad? Ništa, sjesti plakat. Sjesti plakati. Da. Ora je to, šta ću. Konj C3. Sad sam mislio nešto ovako, čekaj da im. Da, sad svi znaju igrat. Sad svi znaju igrat. Da. Pušit ću ja tu dobro dok se ja na ovaj server ne naviknem. Pušit ću ja dobro dok se ja na ovaj server ne naviknem. Će mi vrijeme. Nemam šta mogu predat. Mogu predat. Da, dobro, predajem. Di se predaje ovdje tu? Are you sure you want to resign? Treba dva puta stisnuti. Dobro, ajde da li imam neku još jednu partiju da se iskupim. Play online, 5 minuta.
Da, nekako mi ne dolaze tako brzo protivnici. Evo ga. Spartikus. D4, konj F6, C4. Dobro, ajde to. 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 Rohade, evo, prošto sam trebao izanalizirati, ne znam, sam mogao nešto. Nego nekako kad mi je jedna partija na 5 minuta, možda sam trebao izanalizirati kraj H1. Te sad konj C2, ja mislim, dobro. Nekak mi boja polja, morat ću staviti, koju sam uopće tamo imao na čes. Imao sam neku tamnu podlogu. Vidjet ću da li neke ploče, da li mogu nešto promijeniti. Tako mi je malo teško zagledat. Kukam, kukam, ko ona baba narikača, za prvi red sam se pripremio. Ajde to ću. Tako je, to. Može, igram to. Ajde B3. To, dobro, vraćam se. Tebi seko. Moram ovo isključiti, ove neke žute, ovaj, uopće mi ne treba njegov potez. Bolje bi bilo da mi strelica koja je zadnji potez, ovo kad mi je polje, nekako mi previše svijetli. Ajde ga šutnem. I uzmem. Ostao sam bez bjelopoljca, ali on je isto nešto iza sebe ostavio. Spaljenu zemlju. Da, top D1, top C1, malo mi fali potez. A ovo imam valjda 2500, a mislim se ja igru nešto već. Mislim da su neka olimpijada online ili nešto je bilo na ovom serveru. Mislim da je online olimpijada. Top A1, top AC1. E, top FD1. Možda sam trebao ovog topa. Dam F6. Dobro, top C1. On želi igrat... A zašto moj ne bi G4 zavukao? G4, on hoće sad D5. Tri, četiri, tri minute imam, dobro. Hoće D5. Dobro je postavio figure. D5 mi je prijetnja praktično sad. Imam lošu damu. Moram naći neki potis. Kako ću ja uopće reagirati na D5? Top mi na C1 sad glupo. Ja, nije jasno kako ću reagirat. Kako ću reagovat? Ha, jedan da igram to, pa šta bude. Idem na točku F5. To je jedino što vidim. Imaću konje 4, neću imat... dobro, ajde lovac G3. Tako i to ću mu zvepljati, dat ću mu te konje. Dat ću mu da ima te konje. Kako mi ovo zažuti se. Čekaj da im dama, dama D2. Aj dama D2. Top F1. Moramo nekako spriječiti taj D5. Konje 6. Ne znam zašto mi daje izmjenu dama, ali dobro, ja bih igrao dama F6. Ovom bar malo mi se čini da je mrvicu meni u prilog. Baš ovo što želim sam htio. Sad ću konje 2 i kralj G2, stabilizirao sam se od jedan put.
Točno mi je dao malo lufta. Točno mi je dao malo luftića. Kralj G2. Mogu sam kon G3. Zašto propušta šanse? Kon G3 sa dragat. Kuzme uzem HG3. A dobro. Da, to je bilo bolje. Sada on gleda, hoće li D5 pljusnuti ili neće D5 pljusnuti. Ako D5 uzmem ED5 i C5, to mu nije potas. Onda sam to poje dobro posložio. H5. Zašto H5? Ajde ovo. I mijenjam jednog topa. I onda nema napada više po halini. Sad sam dosta zadovoljan. Konj mi je bolji, zatvorena pozicija, ovdje sam bolji. Kralj G2. Tu stoji slabije. A, ide tu kraljem. Ajde, ovo možda mijenja. Mijenja ocjenu pozicije. Mijenja ocjenu pozicije. Čiću konjem. Čekaj. Da, ovo možda mijenja ocjenu pozicije. Ajde igramo ovo. Mora u... Ja ne znam. Teško mi je procijeniti topovska. Treba uzeti DC5, top D8. Konj F5, top D2, tu. Imaću neki E5 šah. Šta je ovo ludnica neka? Konj F5. Ne mogu procijeniti. A ne može ni ono očigledno. To, šah... Konj D6 igram. DC5 treba uzeti. Top C5, top D8. Konj E6 uzet će... Čao, uzme FE6. Nisam siguran za ovu topovsku da sam dobro odigrao. Tu sam slabiji. E5 šah. Kralj G6. Šta je bilo? Zašto je dobio? Šta je bilo? Zašto je dobio? Game abandon. Stala mi izgleda partija. Joj, bit će ovdje svega. Biće ovdje svega. Dok ja ovo sve polovim. Vidim šta je bilo, tu sam bio negdje sumnjiv. Tako je. To. To. Da, ovo nisam igrao najbolje. Dobro stoji ovdje. Da, ovo G3 mi je bilo nepotrebno. Moram pod hitno promijeniti ploču, ovo slabo stvarno vidim. Da, ovdje sam se nešto konsolidirao. Sad bih rekao da sam ovdje bolji, jesam, da vidim, G4 nepotreban potez, a je, nije okej potez, to, a šta sam tu fulo, a trebao sam uzeti na E6, istisnut ga ovdje, svejedno, a dobro, kompjuter se ovo ne plaši, a čovjek se plaši, a kraljev 2 ovdje, ja to nisam vidio, da, prvo pobjegnem, a onda tek jedem ovoga. Da, ja top H1, to. I šta C5 nije povuku potez? Pa C5 sam odigrao. Ja, dobro, Bog zna.
C5, ja mislim da on treba igrati D5, sam mislim da sam, ja sam mislio ovako nešto igrati. I na ovo kralj F2. I on kaže da je remi. Da, oko remija, znači, a ovo me malo mučilo, DC5, top C5, top D8. Nisam siguran šta bi ovdje igrao. Konj C2, to bi možda vidio. I na top D2, kralj G3. Šta A5 crni bolji? Pa ne znam. Ja sam mislio igrat možda nešto ovako. Onda mi da šah, ja gore, on uzme. Ja to, mora to, ja to. LB3, pitanje. A šta ako uzmem odmah, onda mi da šah. I na kralj šah i na kralj G3 sad uzme F6. I E5, kralj E7. Ili kralj G6, nije sigurno, i topa 5, možda moram topa 5 odmah. E5 on igra. Pa, bolje mi je možda E5 prvo i sad ovo. Ali pasivan sam, nije mi ovo dobro pozicija. Da, malo sam se zagipsao, ali ove porođajne muke, dok se malo ovaj server složim, stvarno sa, gubim lako partije. Ništa, pozdrav svima, hvala na strpljenju. Evo, za sad igram, ali budem se ja u šemiju. Pozdrav!